kvalitetno za sebe. Jel te kažnjavao otac kad bi napravio neko? Pa dobro, naljuti se, on je bio jedno, ono, isto naljuti se za neku glupost, ne je voljno. Digne frku, ideš u Mekom, kakav Meki sam ti uplatio vamo, mora, ti, znaš, moramo da... Dobro. Se ispravno govorio, da. Čovjek, klinci sve mi je... Klinci više vole to. A sve mi je što mi je rekao, to se objestinilo u, kao... Neverovatno. Pa znaš, iskustvo. Pa to ja sad pričam, imam jedno druga 20 godina, on kao nešto nervozan. Pa ti si nervozan, družbe, šta si nervozan možda uređi? Šta možda uređiš nervozan? Šta se biješ? Da pucaš, vidiš u TZ, da idi bre na Adu, vozi rolere. Ali kako da mu objasnim sada? Iz ovog možemo ja i ti. Misliš da mora da padne da bi naučio da stoji? Moraš, meni kaže, nemoj da piješ, nemoj na ulicu, ja na ulicu. Nemoj da piješ, ja pijem. Nemoj da igraš, ja igram. I onda posle ja krim i ovaj krim i ovaj. Pa nije ti niko kriv, mogu da ideš u Pariz, da imaš kiriju mešno 15.000 i da sediš u Parizu i 5 glava dnevno i idemo sve dalje. I menjaš lokacije ceo svet. Ti si hteo na Novi Beograd, teo si na kabaret, teo si na most, teo si s mosta. Jesi sve potrošio? Pa ne, pa dobro, potrošio sam ja to. Pa nije to teško potrošiti. Potrošio, ljudi ne popiju kafu na svoj račun i daje izgradnju, niko ne sagrade, ima park, mesto toga i nema park. Ja sam proživao, video, ja sam mnogo više potrošio u markama nego u evri. To je suludo, ali ajde. Nije